Kako si zamišljao vojsku pre odlaska? Jesi imao neke predrasude, jesi imao neko Da, slučajno mislio mišljenje? sam, da, mislio da će biti mnogo, nekako mnogo više obuke, ono. Nije da nije bilo, bilo je solidne obuke, ali ovaj, nekako kao da, da je to moglo da bude malo, malo jače, malo više. Ali u suštini, ovaj, otprilike to to, pošto nisam sada ono, mislio da, da smo tamo neki marinci, ne znam šta radimo. Čuo sam već otprilike kako je, ono, raspitao sam se, tako da, eto šta ću kažem.